9 sati i 8 minuta nakon vesti i reklama. Evo nas ponovo u studiju. Ja sam najavila na samom početku Budilice da imamo dva gosta, evo i drugog gosta i o čemu ćemo pričati. Imali ste prilike pre par dana, ja mislim pre dva dana tačnije, da pričamo o preduzeću Lak žica, koje je jedino u istočnoj Srbiji i pretežno zapošljava osobe sa invaliditetom i trenutno je zaposleno ukupno 30 radnika, od toga je 20 osoba sa invaliditetom i tu ima dosta povećanog obima poslova i povoljne zakonske odredbe bi u ovom preduzeću trebalo da obezbede znatno bolje poslovanje. S obzirom na to da je ovo preduzeće prvenstveno orijentisano na proizvodnju stolarije, zatim nameštaj, elemenata za pakovanje, paleta, kartonske ambalaže, tržište svakako postoji. A najveći problem su nagomilana dugovanja od naravno prethodnika i ukoliko plan za pozitivno poslovanje bude ostvaren, očekuje se da u narednom periodu i ona budu rešena. Ovo nam je rekao čovek koji trenutno i sedi ovde sa nama, a to je vršilac dužnosti direktora Mirko Đurić, kome najpre želim naravno dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledocima. Pa evo Mirko, kao što sam i rekla u samoj najavi, skoro smo imali prilog iz vašeg preduzeća i 30 radnika imate, dakle nije nešto mnogo veliko preduzeće za sada, jer imate afinitete da se to širi ili prvo hoćete da rešite ove probleme od pređašnjih ljudi koje su vam ostavili, nažalost? Da, pre svega preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom će ove godine slaviti 20-godišnji jubilej dana od osnivanja tog preduzeća. Preduzeće je u tih 20 godina prolazilo kroz razne faze. Trenutno smo u fazi, mogu komotno da kažem, konsolidacije i pokušaja da uz pozitivne zakone, pre svega koji se odnose na status teže zapošljivih kategorija lica, pre svega mislim na invaliditete svih kategorija, možemo da razmišljamo da u pravcu i da planiramo jednu konsolidaciju preduzeća i koliko je god to moguće u nekoj bližoj perspektivi to preduzeće stavimo na noge. Rekli ste da je... Ja se ipak ne bi vezivao za moje prethodnike. Jednostavno znamo i mi sami kroz šta smo mi kao društvo prošli u zadnjih 20 godina. Danas nam na ruku svakako ide jedan ogroman investicioni ciklus, pre svega u Ziđin, u prethodni RTB Bor, i da je kroz tu prizmu i pored državnog napretka očigledan napredak i u Boru. Takva situacija u privredi znamo vrlo dobro da nije bila u nekom prethodnom periodu. Bilo je puno teških okolnosti koje su se pre svega odrazile i na poslovanje naše firme. Lepo ste u uvodnoj reči kazali, naše preduzeće se bavi proizvodnjom industrijske ambalaže kroz kartonski program, kroz program obrade drveta, konkretno mislim na proizvodnju paleta svih dimenzija i svih vrsti i na sanduke u čijoj je osnovi i paleta. Pored toga bavimo se proizvodnjom nameštaja što od drveta, što od pločastih materijala, konkretno mislim na sve vrste iverice. I naravno radimo po principu ugovorenih poslova, ali svakako zbog povećanja obima proizvodnje u prethodnih godinu dana, iskreno se nadam da će tako biti u perspektivi, imamo mogućnost još uvek da servisiramo i zahteve i potrebe trećih lica, to jest fizičkih lica. Da, i to će vama svakako ići u prilog da bude što više posla, ili tako? Naravno, trudimo se i moji kolege i ja da nijedan posao ne odbijemo.
da u svakom poslu budemo konkurentni s cenom i naravno sa rokovima za proizvodnju i plasman tih proizvoda koje proizvedemo u sobstvenom preduzeću. U skladu sa tim, da li će biti potrebe možda za povećanjem radne snage, to je za većim brojem ljudi? Pa iskreno se nadam da ćemo u nekoj perspektivi doći u situaciju da možemo da povećamo kapacitete, ali svakako resurse, to jest, ali će to svakako biti diktirano od strane potreba za našim proizvodima i sa povećanjem naše proizvodnje. Tako da će to morati da prati jedno drugo, obzirom da sve što bi bilo drugačije proizvelo bi dodatne troškove koje možda nećemo moći da ispratimo. Da. I što je dobro, ovo je jedno od retkih preduzeća koje zapošljava osobe sa invaliditetom. Pored, na primjer, 3. oktobra, sad su mi oni pali na pamet koji isto imaju potrebe za ljude, jer naravno i ovi ljudi treba da zarađuju, jel tako? Naravno, naravno. Mi smo preduzeće koje je i u samom svom imenu predstavlja kojim kategorijama stanovništva dajemo veći značaj. Znači, naše preduzeće se zove preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom. To podrazumeva mnoge stvari. Znači, kad kažem pretežno, to se odnosi pre svega da je većinski zaposlena radna snaga sa invaliditetom, što nama u nekoj daljoj u daljem funkcionisanju obezbeđuje razne privilegije kad su u pitanju zakonske odredbe. Mi pre svega, naše preduzeće se generalno finansira iz sopstvene proizvodnje, znači tržišno preduzeće, ali obzirom da zapošljavamo lica sa invaliditetom, mi primamo određene subvencije od strane države, to jest od strane našeg ministarstva, Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Imamo privilegiju takođe uz to da možemo da kod naših potencijalnih kupaca učestvujemo na rezervisanim javnim nabavkama koje podrazumevaju preduzeća ovakve vrste koje zapošljavaju teže zaposlive kategorije društva. Znači, neke privilegije, tako? Naravno, naravno. Takav status uopšte nije lako prvo steći, a kasnije i održati, obzirom da zapošljavamo takva lica. Morate opravdati, je li tako? Naravno, za koja imam apsolutno sad iz ove perspektive jedno jako lepo i pohvalno mišljenje, obzirom da se nisam tako i u toj meri sretao na poslovima koje sam obavljao do sada sa takvim licima. Znači, mogu slobodno da kažem uzdignuta čela da su to lica koje su pre svega vrlo vredna, vrlo odgovorna i stvarno posvećena poslu kojim se bave. Da, pa evo, nekad moramo da budemo u nekoj situaciji da bismo videli da stvari nisu baš onake kako izgledaju, da se ovim ljudima ne treba davati manji značaj odnosu na ostale. Ne, apsolutno, apsolutno su... Tačno je da će im možda za neku radnju trebati malo više vremena. Ali to ne znači da ne mogu da urade taj posao. Naravno, apsolutno mogu sve na najsavesniji i odgovorniji mogući način. Odlično. Znači, stvarno sam oduševljen kolektivom, pre svega, u kome sam. Pa i kolektiv je ovako manjeg tipa, pa je verovatno i bolja komunikacija i vi kao direktor više ste upućeni u svoje radnike, je li tako? Da. Trudim se, iako sam malo vremena u preduzeću, trudim se da pre svega sa svim radnicima ostvarim neposrednu komunikaciju i da naravno... Da čujete verovatno koje su njihove potrebe. Njima ulijem dodatni optimizam obzirom da, kao što rekao smo na početku, svakako postoji jedan set zakona koji nama omogućava uz naše dodatno angažovanje za potražnjom nekih dodatnih poslova, omogućava vrlo dobre uslove za rad i funkcionisanje. Kad smo oko toga,
želeo bih samo da podsjetim naše gledaoce, obzirom da sam pominjao više puta pozitivan set zakona, na šta se to konkretno odnosi. Svi mi vrlo dobro znamo da je u prethodnom periodu Vlada Republike Srbije uputila predlog zakona o praktično socijalizaciji invalidnih lica Narodnoj skupštini Republike Srbije i Narodna skupština Republike Srbije je usvojila zakon i obavezu svim pravnim subjektima da u zavisnosti od toga koliki broj radnika zapošljavaju, proporcionalno imaju obavezu da pre svega zaposle lica sa invaliditetom, a ta proporcija se odslikava tako da od 25 do 50 zaposlenih radnika preduzeće ima obavezu da zaposli jednog invalida, da od 50 do 100 ima obavezu da uposli dva lica sa invaliditetom i na svakih 50 po jednog. Opcija broj 1. Opcija broj 2 je da ukoliko nema takođe proporcionalno broju zaposlenih, u obavezi je da plati naknadu državi, to jest praktično penal državi u visini od polovine bruto zarade mesečno za lice koje ne zaposljava, a ima obavezu da ga zaposli, što u bruto iznosu iznosi nepunih 700.000 dinara na godišnjem nivou po licu, nezaposlenom licu. I treća opcija koja nama otvara mogućnost za dodatnim poslovima jeste mogućnost da lice, to jest preduzeće koje ne zapošljava lica sa invaliditetom, zaključi ugovor sa preduzećem ovakvog tipa kao što je preduzeće Lagžica. Pod nekim drugim obrascima finansijskim, to se pre svega odnosi da za svako lice koje preduzeće ne zaposli u obrascu primeni metodologiju prosečna bruto zarada koja je iskazana preko Zavoda za statistiku Republike Srbije puta 20, suma je otprilike negde oko 2 miliona 100, 2 miliona i 200 hiljada, varira obzirom da se iz meseca u mesec i prosečna zarada menja, što iznosi negde otprilike oko 2 miliona i 200 hiljada na godišnjem nivou. Poenta priče je ta da smo mi preduzeće koje ostalim preduzećima koja ne zapošljavaju lica sa invaliditetom od troška pravimo investiciju. Znači, za sav taj novac za koji smo angažovani, preduzeće koje nas je angažovalo dobije proizvode do dinara. Izbegava trošak plaćanja penala državi. A svakako i u jednom i u drugom slučaju vodi se jedna socijalno odgovorna politika prema licima sa invaliditetom. Dobro. Ja sad ne znam da li ima, izvinjam se, još nešto što bismo mogli da kažemo da se tiče ovog vašeg preduzeća, pošto nažalost vremena imamo malo, a tema je velika, ali generalno gledano vidim da vam dobro za sada ide i kao što sam ja rekla u najavi, ovog posla kojim se vi bavite će uvek biti, je li tako? Iskreno se nadam. Ne verujem da će nešto toliko tehnologija napredovati da neće nikom trebati 100 nameštaja ili već šta, elementi neki za pakovanje. Imamo sreću da je već započeta saradnja sa kompanijama i preduzećima koje posluju u sistemu Zijin Company u Boru, sa zavisnim preduzećima, naravno i ovim firmama čerkicama, naravno, obzirom da svi pravni subjekti koji su registrovani i posluju na teritoriji Republike Srbije imaju identičnu obavezu kad su u pitanju lica sa invaliditetom i obaveze prema njihovom zapošljavanju ili angažmanu. Očekujem da će se saradnja pre svega sa onima sa kojima već sarađujemo nastaviti kvalitetno i u ovoj i u sledećim godinama i da će
sve kompanije i sva preduzeća koje posluju na teritoriji pre svega grada Bora, a i šire, obzirom da imamo saradnju i sa preduzećima koje posluju van grada, nastaviti, proširiti i produbiti, naravno. Što će svakako prouzrokovati, u stvari, s čime će se svakako steći dodatni uslovi za angažmanom dodatne radne snage. I to je najbitnije u celoj priči. Naravno, naravno. Hvala vam, Mirko, na gostovanju i nadamo se sledeći put kad se budemo videli da ova brojka bude barem duplo veća. Hvala i vama na pozivu i pozdrav svim našim gledacima. Hvala vam još jednom. I svako dobro. Hvala.